Ćao ljudi, dobrodošli u novu od A do Ž epizodu. Ja sam danas htjela da vam pričam o knjigama koje sam čitala u junu i julu, iako znam da je sad već polovina avgusta, ali stvarno verujte mi kad vam kažem da nisam nikako imala vremena da se nateram da snimim ovaj video. Ali evo, došao je i on na red, tako da ću sada da vam predstavim 11 knjiga koje sam pročitala u protekla 2 meseca. Ali pre svega je mali disclaimer, nemojte da vas ova brojka sad nešto kao obeshrabri ili kao joj, ona je pročitala 11 knjiga za 2 meseca, ja sam samo 1 ili 2 ili 3, kako god. Postoji jako puno faktora koji utiču na to. Prvi je taj da su neke od ovih knjiga izuzetno kratke i čitaju se ne za jedan dan, nego za jedno popodne. Drugo, među njima je jedna dečja knjiga. Treće, među njima je jedan strip. A četvrto, ja leti mnogo više čitam. Tako da, to su generalno stvari koje utiču na broj pročitanih knjiga, ali ono što je mnogo važnije od te brojke jeste da su baš sve knjige koje sam čitala u ova 2 meseca bile super. Tu bih se osvrnula kratko na još jednu stvar koju mnogi spominju što se tiče bookstagrama, a to je da mnogo bookstagramera piše o svim knjigama koje čitaju u superlativima i kao sve su strava i sve je ono kao top. I sad ja se u tome malo i pronalazim. Stvar je u tome što ja ako uzmem knjigu koja mi ne ide i ako shvatim posle 30, 40, 50 strana da se mučim, ja je jednostavno ostavim i pređem na drugu knjigu koja će mi se dopasti više. Tako da nemam vremena da čitam knjige koje su mi nje, a pogotovo nemam vremena da pišem o njima, da ih slikam, da pravim nekakav sadržaj o njima. Jednostavno nemam čak ni tu potrebu, iskreno da vam kažem. Ja želim da sve što gledam i sve što čitam bude, ne mora sve da bude vrhunska umetnost, daleko od toga, ali mora da mi bude zabavno i mora da mi bude ok i dobro i da me nešto vozi dok to radim. Tako sam pre neki dan recimo uzela da čitam knjigu Kairos, Jenny Erpenbeck. Prošla sam recimo prvu trećinu i bilo u fazonu, ok. Leži mi stil, sviđa mi se, ali nekako mi je klaustrofobično, to trenutno nije moje raspoloženje. Ostavila sam je, uzela sam da čitam Jamesa, Percivala Everetta i kliknula na Casey s tom knjigom. Tako da to je verovatno jedan razloga što recimo kod mene uglavnom čujete afirmativne stvari o knjigama koje čitam. Bože, koliko volim da smaram u ovim uvodima. Ništa, idemo na knjige. Prva knjiga koju sam pročitala u junu je Pripovedač Ane Bolare. Priča prati 2 brata koji se vraćaju na mesto svog detinjstva, to je jedno zabačeno češko selo, i zapravo se u suštini i vraćaju u svoje detinjstvo, koje je nekako skroz obavijeno nekim misterijama, tajnama, legendama, mitovima i tako dalje. Ovdje pratimo 2 različite vremenske linije, od 80-ih kad su oni bili klinci pa do danas, i nekako čini mi se da je osnovna ideja ove knjige taj moment prošlosti koja te nekako sustiže i koja te ne pušta, čak i kad misliš da si je zakopao. Pogotovo ne tad kad misliš da si je zakopao, jer ništa što je zakopano ne može da ostane tek tako u zemlji. Ako se nismo s tim suočili, isplivaće na površinu. To je jedno od pitanja koje se ovdje postavljaju, a drugo jeste to pitanje pripovedača. Da li smo mi pripovedači naših života? Ko plete našu sudbinu i da li mi toj sudbini možemo da umaknemo? Forma je također izuzetno zanimljiva i autorka se sa njom veoma vešto poigrava. Delovi koje kao govori taj pripovedač su boldovani u tekstu, dakle i vizualno i narativno odskaču od ostatka teksta. I imam utisak kao da vas taj pripovedač vuče za rukav sve vreme, pogotovo onda kad se nekako uljuljkate i kad postanete pasivni čitalac ove knjige, jer ona baš zahteva vašu konstantnu pažnju. I moj osjećaj nakon čitanja je bio kada se sve ovo meni izdešavalo, kada sam ja učestvovala u ovoj priči upravo zbog te forme. Također, moram da skrenem pažnju da ova knjiga nije baš neko brzinsko čitanje uz kafu, jer je malo i mračna. I tekst je dosta gust i onako zahtevan je, ali izuzetno slojevita. I ako se prepustite ovoj knjizi, zaista kad je završite dobijete onako neku ozbiljnu nagradu. Mene je malo namučila na samom početku, dok se nije desilo nešto sitno, da sam ja bila kao šta se propustila, ja se kao vraćam na prethodne stranice
skontala sam da je bio neki mali plot twistić koji me baš onako uvukao, tako da me do samog kraja nije pustila i baš mi se svidela. Sad da kažem da ja se ne sjećam kojim sam redosledom čitala ove knjige i sećam se samo da je pripovedač bio prvi, a ostatak neće biti hronološkim redom. Tako da knjiga koju ću sledeću spomenuti jeste Noć pre pada u reku, Dubravke Rebić. Zamislite da vam neko kaže, ajde uzmi i napiši istoriju jedne porodice na 90 strana, koja će istovremeno biti i istorija Jugoslavije 20. veka. Verujem da ne biste znali kako, ali Dubravka Rebić zna. I ova knjiga je zapravo niz fragmenata koji čine hroniku jedne porodice. I nekako sve počinje 27. godine i zapravo teče, kao upravo ta reka iz naslova, nekako tiho. Nema ovde nekakvih epskih scena, sve je vrlo, vrlo životno i sve je zapravo vama jako, jako poznato. Likovi su pisani toliko uverljivo da prevazilaze fikciju. To su vaše dede, vaše tetke, vaše komšije, to ste vi. I ono pitanje koje uvek u jednom trenutku svi sebi postavimo, na koga sam ovo povukla, ovde dobija potpuno novo značenje, zato što kroz ovu knjigu vidite da uopšte ne mora da se radi o tome da li ličimo na nekog ili da li kao u našim genima teče nešto. Kroz ovu knjigu vidite koliko su naši životi oblikovani pričama koje mi nikad nismo ni čuli. Događajima koji su se desili davno pre nas, traumama koje niko nikad nije izgovorio, ali koje su ostale negde zakopane u telima. U svakom poglavlju ovde ima nečeg što te nekako gurne da razmišljaš dalje, što te natera da malo kopaš po nekim porodičnim tajnama, da tako kažem, po tim nekim stvarima koje su zatrpane, o kojima se ne govori, ili o onim stvarima o kojima zapravo ti ne znaš ništa. I najmoćnije mi je ovde što nema patetike, nema velikih reči, ali ostane knedlo u grlu. I sad, znate one knjige koje nekako ignorišete godinama na policama dok vas one zovu, a vi uvijek imate neka druga posla i kada ih konačno uzmete u ruke, potpuno vas razoružaju. Pačinko je za mene jedna od takvih knjiga. I ova knjiga i prethodna, Noć pre pada u reku, po pitanju tih likova, mene malo podsjećaju na Semper idem Đorđa Lebovića. Za ovo su mi ljudi i rekli ranije da može da podsjeti, mislim, iako je kao drastično velika razlika jer se ovo dešava u Japanu, a Semper idem u Somboru. Ali fora je u tome što Semper idem, Noć pre pada u reku i Pačinko zapravo kao glavne likove imaju cijele jedne porodice i porodične su hronike, a likovi su zaista u sve tri veoma uverljivo napisani i jako su životni i realni. I zapravo jako se za sve njih vežete. Sad što se tiče Pačinka, ja sam se plašila da mi možda neće biti pretjerano zanimljiva, jer nisam znala stvarno ništa o kao istoriji Koreje, nisam imala pojma da je recimo Japan izvršio aneksiju Koreje, da su Korejci tu živeli kao niža rasa. I onda sam mislila da kao, dobro, ajde probat ću da je čitam pa ću da vidim kako mi ide. Međutim, vrlo brzo shvatite da to nema nikakve veze i da vi ne morate ništa da znate o tome. Sve vam je ovdje zapravo lepo objašnjeno. Kroz priču jedne porodice koja počinje sa Yang Jin i Hunijem i njihovom ćerkom Sunđom, pa njihovim unucima i praunucima, vi ovdje pratite 4 generacije te porodice. 4 generacije ljudi koji se suočavaju sa izmeštenošću, diskriminacijom i borbom da sačuvaju dostojanstvo u društvu koje ih nikada ne prihvata do kraja. Mislim da ono što Pačinko čini toliko dobrim romanom nije samo epska širina i taj veliki zamah koji ima u istorijskom nekom smislu, već i ta jednostavnost i preciznost sa kojom je napisana. Autorka isto tako ne koristi velike reči, ne koristi nikakve metafore, sve nekako vrlo konkretno i jasno, ali vas stvarno na momente udara pravo u stomak. Jer kao da piše sa nekim odmakom, kao da se uopšte ne investira u to, iako vidite da voli svoje likove, ali nema... Postoji jedno odsustvo emocija u stilu koje dodatno naglašava strahotu svega toga što se dešava ovim likovima.
I sam naslov romana je meni potpuno genijalan. Pachinko je igra koja je tad u Japanu, ne znam za sad, ali tad je bila legalna, ali vrlo, vrlo sumnjiva i vrlo je bilo nepoželjno da držite salon za pachinko. Dakle, samo to može da vam baci svetlo na situaciju u kojoj su se našli Korejci u Japanu. Druga stvar je što je igra prilično nasumična i rezultat se stalno menja i nekako može da traje zauvek, bukvalno kao porodične priče i kao životi ovih junaka ovde. Mislim, ne kao da oni traju zauvek, ali prosto dešavaju im se neke slučajne nasumične stvari koje čine ogromne promene u njihovim životima i koji ih nekako usmeravaju u potpuno nekom pravcu koji nisu očekivali. I najlepša rečenica jeste prva, koja postavlja ton cijelog ovog romana, a to je: istorija nas je izneverila, ali nije važno. To je za mene jedna od najlepših prvih rečenica ikada. Jer upravo u tom nije važno se krije sve ono što ovaj roman jeste. Svedočanstvo o otpornosti, svedočanstvo o dostojanstvu i o ljubavi koja preživljava sve. Sad ima jedna knjiga koja me baš zatekla, iako pratim sve što se dešava u Palestini, a to je Sporedni detalj Adanije Šibli. Postoji jedna kontroverzna priča vezana za ovu autorku, pošto je ona Palestinka i za ovaj roman je trebalo da dobije prestižnu nagradu Frankfurtskog sajma knjiga, međutim u to vreme je krenuo rat i ceremonija dodele nagrade je samo tako, suptilno otkazana. Knjiga inače uopšte nije laka za čitanje, veoma je kratka, ali je vrlo, vrlo gusta. I prvi deo je baziran na istinitom događaju. Priča je smeštena u 1949. godinu i govori o silovanju i ubistvu mlade Palestinke od strane izraelskih vojnika. Dakle, oni su je silovali, ubili i zakopali u pustinji. Godinama kasnije jedna palestinska novinarka pokušava da dođe do istine i da otkrije šta se tu zapravo desilo. Taj prvi deo je napisan gotovo dokumentarističkim stilom, onako vrlo hladno i odsečeno od emocija, što zapravo čini celu priču još surovijom. I ta obsesija tim detaljem, tragom koji neko pokušava da zatre, je zapravo sve što treba da znate o životu u okupaciji. Ovo je zapravo knjiga o nemogućnosti kretanja, o obsesivnoj kontroli, o nasilju koje je svakodnevica i koje se konstantno dešava, koje nije samo neki izolovan incident. I u svojoj škrtoj formi ova knjiga nosi izuzetnu političku težinu i ima izuzetno visoku literarnu vrednost. Adanija Šibli uspeva bez viška reči da kaže apsolutno sve što treba da kaže o tome da je nasilje čitav sistem i da ničiji život niti smrt ne bi smeli da budu podvedeni pod neki sporedan detalj. I ova knjiga je zapravo jedno svedočanstvo o životu, o surovosti koju ovaj narod živi već 75 godina i prije ovog rata sad. Sljedeća knjiga koju sam čitala je Tatarska pustinja Dina Vucatija i ovo je knjiga koja bukvalno ima najlepši opis smrti ikada. Ja obožavam to. Bože me oprosti, ali mislim, jako volim da čitam o tome kad je lepo napisano, to može biti nešto najlepše na svijetu, to imate kod Fossea recimo, ali to imate i u ovom romanu. Kad sam objavila da sam počela da čitam i kad sam pitala svoje pratioce na Instagramu za utiske, pola mi je bilo u fazonu jao čista debra, a pola su bili u fazonu ovo je najbolja knjiga ikad. I mogu da razumijem i jedne i druge. Za mene je Tatarska pustinja bukvalno kao neki potpuno čudesan san koji sanjate i u kom razgovarate s ljudima koje nikada ne biste sreli u realnom svetu, pa hodate tako nekim stazama koje su potpuno nestvarne, ulazite u grad koji vam je poznat, ali vam je nepoznat i nekako uprkos svom besmislu sve je logično i sve ima smisla. Bukvalno to je ova knjiga za mene. Ona prati jednog mladog oficira, Giovannija Droga, koji iz grada odlazi na svoju novu dužnost u tvrđavu Bastijani koja se nalazi na ivici pustinje. I on misli da će ostati tu kratko, ali prolaze dani, prolaze godine i ništa se ne dešava. I svi ljudi u tvrđavi zapravo sve vreme čekaju da se desi nešto što bi opravdalo njihovo postojanje tu, da dođe neki neprijatelj da ih napadne, ali apsolutno ništa se ne dešava.
I to je recimo razlog zašto mogu da razumem da bi ova knjiga nekim ljudima mogla biti dosadna i depresivna. Upravo taj Bucatijev odnos prema vremenu, koje nikako nije dinamično i ovde nikakvih prekretnica nema, niti plot twistova. Ali ja mislim da baš u tome i leži ogromna snaga ovog romana. Vreme je vrlo rastegnuto i zapravo u svemu tome leži ogromna simbolika. On koristi vreme da ukaže na to da se život zapravo ne troši kroz neke tužne događaje, već kroz to da mi konstantno nešto čekamo. I zapravo najviše se troši tada kada se ne desi ništa. I ono gde je mene ova knjiga nekako najviše omlatila jeste to pitanje koje postavlja, a to je da li živiš ili čekaš nešto i ako čekaš, šta tačno čekaš, zbog čega to čekaš, da li je vredno čekanja i da li ćeš ga ikada dočekati uostalo. Da budem iskrena, bilo je delova knjige koji su me umorili zato što njegov stil ume da bude malo zahtevan, ali probijanje kroz ovu knjigu je i tekako vredno, pre svega zbog te divne simbolike, zbog nežnosti sa kojom on piše. Sad mogu da razumem da to pitanje šta čekaš neki ljudi zapravo uplaši i da im zbog toga ova knjiga ostane u nekom negativnom sećanju, ali meni upravo zbog toga ovo je jedna od najlepših knjiga koje sam čitala ove godine i zbog tog kraja, zbog opisa kraja njegovog života, koje je stvarno bez preterivanja nešto najlepše što sam u tom smislu pročitala, tako da ću vam samo jedan kratak pasus pročitati. Hrabro, Drogo. I on je pokušao da skupi snagu, da se drži čvrsto, da se šali s užasnom mišlju. Uneo je čitavu svoju dušu u očajničkom poletu kao da sam kreće u juriš na celu vojsku. I odmah su se stari strahovi rasplinuli, košmari povukli, smrt izgubila svoj grozni lik, pretvarajući se u stvar običnu i saglasnu prirodi. Major Giovanni Drogo, razjedan bolešću i godinama, jadan čovek, zaleteo se na ogromne crne dveri i opazio da se vratnice povlače propuštajući svetlost. By the way, svaka čast na prevodu, Dejane Iliću, ne znam ko ste, ali izuzetan prevod. Od mene preporuka kao kuća. Sad jedna od knjiga o kojoj sam govorila i u jednom od prethodnih videa, to je onaj video o borbi kroz književnost, ne znam kako sam ga naslovila, uglavnom. U pitanju je knjiga Svet koji nestaje Chinua Achebea i morate čitati ako volite afričku književnost. A i ako ne volite afričku književnost, ako vas apsolutno ne interesuje Afrika, morate čitati jer je predivno napisano. I ova je knjiga o kolonizaciji Nigerije, veoma je kratka. Brzo ćete je pročitati. Mislim da je jako bitna i mislim da je zaista pravi biser književnosti. Zapravo, knjiga govori o kolonizaciji koja ne dolazi kroz vojsku, kroz oružje, već kroz neka nova obećanja, neke nove priče, nove običaje, nova pravila, nove reči koje isprava deluju čudno i rogobatno, ali se vrlo lako uklope u jezik i postanu deo svakodnevice, tako da vi i ne primetite kad su se odomaćile. I lično je mene to nekako najviše uplašilo, što ova knjiga govori o tim promenama koje se tako postepeno dešavaju i vi ne primetite kad su se desile, a zapravo vam otmu u potpunosti nešto što ste mislili da vama pripada, a to je vaša zemlja i vaša kultura. Sledeća knjiga je još jedno kratko remek delo, a to je Previše kućne samoće Bohumila Hrabala, koju je izdala relativno nova izdavačka kuća kod nas, zove se Saturna, i ovo izdanje je verovatno nešto najlepše što ja posjedujem u svojoj biblioteci. Voljela bih da mogu nekako da vam prenesem kako izgleda uživo, zato što je u pitanju onaj nežan, svilenkasti, tanki papir, povezan je koncem, ne znam da li možete se vidi, i kada otvorite ovako je unutra nekako crno, imate ova zlatna slova, znači savršeno je. I zaista je knjiga kao knjiga nešto što je više od toga, prosto ne znam kako da opišem. Ako kupite nekom ovo kao poklon ili sebi, nekako imaćete utisak da ste stvarno stavili nešto posebno u svoju kućnu biblioteku, a pogotovo što je sama knjiga zaista izuzetna. Ona govori o čoveku koji se bavi reciklažom starih knjiga i suštinski uništavanjem knjiga, a kroz tu ritualnu destrukciju on stiče duboko znanje o književnosti, filozofiji, umetnosti i istoriji.
Knjiga govori zapravo o njegovoj usamljenosti, o životu u kojem je zapravo jedini izlaz iz te usamljenosti kroz književnost i predstavlja jedno ljubavno pismo književnosti i odu književnosti, dakle to je jedna od tih knjiga. Ovo je suštinski jedan duboko filozofski roman koji kritikuje opresivni režim, kritikuje vlast, ali isto tako predstavlja i ljubavno pismo i odu književnosti i posle ove knjige ćete knjige samo još više voleti. Sledeća knjiga je jedna od onih koje ne mogu da vam opišem koliko sam srećna što su ušle u moj život, a to je čitati Lolitu u Teheranu, Azar Nafisi. Ovo je isto knjiga o čitanju, ali zapravo još više o životu u svetu i u društvu koji to čitanje pokušava da ti oduzme. Azar Nafisi je profesorka književnosti koja je napisala svoje memoare o Iranu, o dakle, svemu što je islamska revolucija učinila za obrazovanje i o jednom periodu života u Iranu gde gde se težilo ka tome da se sve moguće slobode uguše, a ona je, da bi čitala i dalje dela zapadne književnosti koja su u tom trenutku bila zabranjena, organizovala tajna čitanja sa svojim studentkinjama kod nje kući. Ono što ovu knjigu čini posebnom jeste to što ona kroz diskusije o delima zapadne književnosti, kao što su Lolita, Veliki Gatsby, Gordost i predrasude, zapravo govori o Iranu, o represiji, o ženskom telu, o izborima koji više nisu tvoji, o svemu onome što ostaje kad ti oduzmu javni prostor, o akademskoj zajednici koja propada i o sistemu koji obrazovanje nakon islamske revolucije pokušava da gurne u te islamske doktrine i da ga usmeri ka sistematskom ispiranju mozga. Nafisi okuplja malu grupu studentkinja u svom domu gde one zajedno čitaju sve te zabranjene knjige i svaka od njih ima neki svoj teret koji nosi. Dakle, da li je to, ne znam, muž koji ih tuče, različite vrste cenzure, brakovi i tako dalje, ali kako dođu kod nje, one se tako oslobađaju. Skinu čadore koje moraju da nose, ostaju u farmerkama, majicama, stave karmin, skinu rukavice ispod kojih se vide namazani nokti, što je bilo strogo zabranjeno. I kroz te diskusije, ispijanje čaja i kafe, proživljavaju svet koji mi je nekako nasilno oduzet. I meni je najlepše ovde kako one u stvari kroz književnost uspevaju nekako da vrate kontrolu nad sopstvenim životom. Ne nad sopstvenim životom, one moraju da žive u tom sistemu, ali na tim časovima one su i dalje nekako slobodne. I ovaj naslov, čitati Lolitu u Teheranu, zapravo vrlo, vrlo simboličan, zato što kao govoriti o manipulaciji, o želji za kontrolom, kroz Nabokova u Iranu, dok živiš pod režimom koji sve to čini nad tobom, zapravo jeste čin otpora. Meni je ova knjiga jako dirnula i nešto je najbolje što sam čitala ove godine. Ne samo zato što govori o Iranu, o ženama i o represivnim sistemima i tako dalje, već zato što govori o tome da je čitanje uvek više od samo čitanja. Prvo, književnost vam ovde zvuči kao privilegija jer je zabranjena. A onda shvatite da je ona zapravo, ona je utočište, onda shvatite da je ona ovde način preživljavanja, da je luksuz, ali i oružje. I shvatite koliko je to zajedništvo koje se rađa kroz čitanje zapravo snažna stvar. Ova knjiga nema tužan kraj, ali ja sam se jako rasplakala na onom epilogu. Ako ste čitali, znate o čemu govorim. Mislim, baš me nekako dotakla i iako uopšte nije napisana sa patetikom, ovo je ne fikcija, Nafisi piše vrlo promišljeno, čak nekako malo čak i suzdržano, ali upravo to čini ove poruke još snažnijim. I ova knjiga je za mene podsjetnik koliko vam čitanje može otvoriti jedan čitav unutrašnji svet koji vam niko nikada ne može oduzeti, ma gde god da živite. Sad, poslednja knjiga o kojoj ću govoriti jeste i Toni. U stvari neću govoriti o njoj, ali moram da je spomenem jer sam je čitala u julu. A neću govoriti zato što je prethodna epizoda samo njoj posvećena. Tako da možete pogledati to ako vas zanima. Mislim, svakako bi trebalo da pročitate ovu knjigu. Meni se jako dopala, to ću vam samo reći.
bila mi je i iritantna i duhovita i obožavam kako šta god da čitam od Rumene Bužarovske, ona kod mene izazove neke emocije. Ovo mi je bilo super. Ako ste voljeli njene priče, čitajte ovaj roman. I pogledajte moju epizodu da saznate malo više i detaljnije o čemu se ovdje radi. To je to što se tiče kao klasičnih knjiga. Sljedeća knjiga je jedna dečija i ne zamerite mi što ja ne znam baš da analiziram dečju književnost, ali eto mogu da kao logikom nekom zaključim šta je kvalitetno, šta je dobro i šta mislim da bih ja svoje deci čitala. Jedna od tih knjiga je i Borba za zapis, koju je napisala i izdala princeza Ljubica Karađorđević. Knjiga je predivno ilustrovana i govori zapravo o jednom stablu hrasta koje životinjice čuvaju od surovog drvoseča koji ne vidi vrednost tog drveta u prirodi, ne vidi šta to drvo radi za te životinje, ne vidi hladovinu koju pravi njegova krošnja, ne vidi sve neke emocije i sećanja koja su vezana za to drvo, dok ga životinje ne nateraju na to. Vidi samo njegovu upotrebnu vrednost, vidi sto koji će se od njega napraviti, vidi, ne znam, ogradu, sve fizičko i materijalno. Tako da ova knjiga zaista jeste slojevita i koja je vrlo jednostavna i kroz veoma jednostavne stihove govori zapravo o borbi za dobro, o borbi za ono što je pošteno, o borbi za prirodu i mislim na kraju krajeva o borbi za našu zemlju koju kao neko pokušava da nam oduzme. Tako da mislim da je vrlo zanimljiv način na koji pristupa tim temama i mislim da je vrlo uspela da te teme koje jesu nekako kompleksne objasni deci. I na kraju se nalazi jedna divna posveta o tome šta je prava hrabrost. Kaže, kada idemo napred uprkos strahu, kada dignemo glas u ime onih koji su izgubili, kada damo ruku onima koji su pali, kad stanemo ispred zlog džina i glasno kažemo dalje nećeš moći. Opet kažem, ne znam baš da analiziram dečju književnost, ali mogu da prosudim šta bih čitala svoje deci. A pošto svoju decu još uvijek nemam, ja jedva čekam da pročitam ovu knjigu svojim bratanicama i da vidim kakva će njihova reakcija biti. Ostavila sam najslađe za kraj, a to je strip uprkos svemu. Ja jako volim ovog crtača. Čitala sam i Odjel za poruke i Ta divna leta i jedan i drugi je ilustrovao on. Sad ću da vam pokažem kako ovdje crtež izgleda. Znači, meni je izuzetno cool što kod njega uvek postoji nekakav pokret i što su izrazi lica uvek prepuni nekih emocija. I ako pogledate, vidite koliko su u stvari kadrovi takvi da zbog tih pokreta i zbog tih izraza lica imate osjećaj kao da gledate nekakvu animaciju. Stvarno kao da gledate crtani. Sve je u pokretu. A priča inače govori o dvoje ljudi koji se vole, ali životi su im otišli u različitim smerovima, ali oni su u kontaktu sve te godine i svako je izgradio neki svoj divan život zapravo, ali čekaju da se svašta nešto posloži i da nastave svoju romansu. To je ona priča o Star-Crossed Lovers koja nekako nikad nije laka, ali ovaj strip zapravo o toj temi govori bez svih onih nekako tužnih i ružnih stvari koje su neminovno za nju vezane. Tako da vas podsjeća koliko je u stvari život u tim nekim malim stvarima, odnosno koliko je lepota života u tim malim stvarima i koliko one mogu sreći da nam pričine. Ja vam ovo od srca preporučujem ako vam se čita nešto što je zaista onako pravo feel good štivo i nešto u čemu ćete i vizuelno uživati. A također vam preporučujem i drugi koji nije ovdje trenutno kod mene, a to je Ta divna leta, koji je maltene stripovski ekvivalent onog našeg divnog filma Za danas toliko, koji govori o tim svim nekim sećanjima koja su nas formirala, a koja su zapravo lepa. Jer mi vrlo često o detinjstvima govorimo ističući neke ružne stvari, zaboravljamo one lepe. Isto je tako i sa ovim. Ovdje su samo lepe stvari i sigurna sam da ćete uživati ako uzmete ovo da čitate. Toliko od mene, ljudi. Nadam se da vam je bilo interesantno.
Ovaj tempo snimanja mi zapravo najviše odgovara i mislim da ću u budućnosti da snimam jednu epizodu na 2 nedelje, zato što na taj način nekako mogu da skupim najaktuelnije preporuke, tačno imam vremena i da pročitam nešto da vam preporučim, a da ne budu stalno neke top liste, 5 knjiga koje je ovo, 10 knjiga koje je ono i tako dalje, nego da zaista bude nešto što ja čitam u ovom trenutku, izmešano sa tim nekim opštim temama i listama, da tako kažem. Podsjetit ću vas, ono što nisam na početku, a to je da se subscribe-ujete na ovaj YouTube kanal, to je podrška koja mi mnogo znači, i da ako smatrate ovaj sadržaj vrednim, da razmotrite da me podržite na Patreonu, iako znam da džabe govorim jer kao nikad se to ne desi, ali okej. U svakom slučaju, hvala vam na pažnji, pišite mi šta ste vi čitali u toku ova 2 meseca i vidimo se za 2 nedelje.